Svetislav Todorović i Zlatko Kolić, dobro poznati aranđelovačkoj rok publici i široj narodnoj masi. Dobar dan i dobro došli, verovatno velik povod čim ste vi kod nas ponovo u gostima. Dobar dan, povod je uvek veliki čim je dobro. Evo, reći ću ja šta je povod. Povod je Međunarodni dan mladih koji se slavi sutra, 12. avgusta. A Kancelarija za mlade opštine Aranđelovac je pripremila jedan ugođaj, jer možemo da kažemo to, tebi su inače ti izrazi ovako prilično bliski, ugođaj za našu aranđelovačku publiku i naravno za sve mnogobrojne turiste koji obitavaju poslednjih meseci u našem gradu, posebno u parku Bukovičke banje. Lusteri, Feedback i DJ Mrki će nastupiti, ali ako ja sve ispričam, šta vama ostaje? Sem da kažete da ste vi ovde u ime Aranđelovac Calling, udruženja građana, je li tako? Jeste. Koje se uključilo u čitavu priču. Ajde, evo, Zlajeći prvi pošto... Aranđelovac Calling... Počeo sam da dovežem celu priču. Već se zna, svi znaju u gradu da smo mi udruženje građana koje se bavi tako nečim, tim rock'n'rollom, organizacijom svih kulturnih manifestacija. Pretežno idemo na rock'n'roll da ga ne bi zaboravili. Izašli smo u susret Kancelariji za mlade, da im to organizujemo i sve to i nadamo se da će to sve da bude kako treba. Slaviš ti da mi pre nego što kažemo još neki detalje ovoj manifestaciji koja će biti održana sutra na sceni u parku, da se podsjetimo na nedavni događaj, jednu brutalnu svirku u parku koja se zove Aranđelovac Calling 3. Pa evo da vidimo, ja sam spremio jednu ilustraciju, minut i nekoliko sekundi, da pogledamo kako je to bilo, pa onda da prodiskutujemo o svemu tome. Si rekao to za pre nego što su kamere uključene, da smo lepo pokrili ovu svirku, da se vidi profil publike. Jeste. Pa znaš kako, ja bih rekao još par stvari. Nadovezao sam ovu priču Zlajinu, pre svega kada je udruženje formirano, neki programski ciljevi su u stvari bili to, da se pokrene neka, da se pokrene neki autorski bendovi u gradu, da malo rock and roll živne u gradu, jer sećaš se perioda dok je Zlaja držao klub 13 sa Nešom Hočavarom dolu u Dom omladine. O tome sam pričao i prošli put, kroz to je prošla cela srpska scena, dakle od 90. pa na ovamo. I sada, u gradu je bilo 6-7 autorskih bendova. I ono što me jako raduje, to je da u ovom trenutku u ovom gradu ima tri jako dobra tri autorska benda. Ne bih da dam. To je na prvom mjestu Hund, koji ima novi album. To je Play Down i imamo Šufle. Ima puno i ovih bendova koji sviraju cover muziku. Onda ima odličan bend koji se zove Calabunga. Oni odlično sviraju, još uvijek nemaju svojih autorskih pesama, ne znam, možda imaju, ja ne znam, ja ih nisam čuo, inače, odlično sviraju, što je jako bitna stvar. Inače... Calabunga ili jedno, Calabunga! Pa ja sam odbio informaciju da su Calabunga. Čekaj, to je Skotjači Ninđi, onaj čuveni poklič. Da, da. Ti se ne bi zvao Zoran, ga se ne bi svega sveća. I sad ova manifestacija koja je sad išla, znači Aranđelovac se zove 3, je pravo mesto, jer, pazi, bendova je milion
na sve strane. Nikada više bendova nije bilo. Puno, zaista puno njih sviraju i odlično sviraju. I zaista teško je doći na pravo mesto i ono o čemu ja pričam već godinama. Džaba što ti sviraš, džaba što imaš dobre pesme, ako to ne čuje neko ko treba da čuje. E sad, ovaj festival je po meni, na ovom festivalu Aranđelovac Kolektiv 3, najviše su, mislim, profitirali ljudi, odnosno momci iz benda Play Down. S obzirom da su na ovom festivalu svirali ČBS, a ovom bendu svira čovjek koji je jedan od glavnih organizatora Arsenal Festa, koji ima priliku da ih čuje, ja sam mu sugerisao baš obrati pažnju, i oduševio se i prvi put u gradu da imamo jedan bend malo tvrđeg zvuka, takav bend nismo imali u gradu godinama. I ovi momci su, moram to, to ne radim često, ali ovom prilikom moram da kažem da su ti momci iskoristili priliku u pravom trenutku, bili su odlični i ovom prilikom koristim ovu priliku da pozovem ljude u ovom gradu da se ovim momcima pomogne da naprave dobre snimke i da krenu sa nekim svojim izdanjem, što je jako bitno. Jako, jako bitno. Mi kao udruženje ćemo pokušati, naravno, i već evo pokušavamo da ih preporučimo nekim ljudima, da ih pošaljimo na neki festival i kažem, evo, oni će sljedeće godine sigurno svirati u stopu Arsenala 2020. što je jedna vrlo bitna stvar za njih kao odskočna daska, gde će moći da se oprobaju sa drugim bendovima i gde će moći da pokažu ono što znaju. I još jednom apelujem, da se ovim momcima pomogne i omogući da naprave nešto, da snime nešto i da bi se to malo već proširila priča, s obzirom da su evo već Šufle su već izašli iz Aranđelovca, već su bili na Verskom demo festu, tamo osvojilo prvo mesto pre 4-5 godina kada je to bilo. Dobro, za Hunca je zna već duže vremena. Ono što je bitno za ovaj bend, to je da su oni podmladili ekipu. Dobili su dva personalne promene, ali dok je Čakinac tu, ja uopšte ne brinem, ali imala je Maja jedno pitanje, mora da te prekinem, onako nestrpljivo me gleda i kaže i sad ja malo nastupam. Ajde, Maja. Mogu i da zaboravim kad me tako najaviš. Ovo, šalim se, ovo ne mogu nikada da zaboravim. To je taj osjećaj koji sam ja imala 90. godina u Domu omladine. Zlajo, kako ste uspeli da vratite taj osjećaj i sve te ljude, do duše malo starije za neku godinu, da ne kažem koliko. Neki nisu svirali, ja ću samo da dopunim ovaj tebe, znam kakav blam, ima ljudi koji tu po 20 godina nisu uzeli instrument u ruke. Ali to je, samo pre nego što se uključi Zlaja, samo da kažem tu priču. Što njih tiče, oni su izazvali takvu reakciju kod publike da ja sam se zapanio. Inače, u bendu sviraju ljudi koji su svirali u bendu Znak pitanja, većinu njih, i nisu svirali zaista dugo. Međutim, to nije poenta cele priče. Znaš, nije bitno sad da li su, koliko su oni uvežbani, znaš, pazi, pojavljaju se ČBS koji su profi totalno, znaš, ljudi koji su na turneji, koji su možda već sad 4-5 bendova u Srbiji, ali sad ne možeš da porediš te dve stvari, ljudi koji su u non-stopu kontinuitetu i ovi koji su izazvali takvu reakciju kod publike, publika je pokazala da je želja tih autorskih stvari da pamti taj bend i zaista bi mi bilo drago da se oni vrate i da naprave nešto. I ovi iz Kancelarije za mlade ukapiraju stvari da bez Zlatka Kolića i ekipe ne može da se napravi nešto da valja, je li tako? Pa nije baš da ne može bez nas da se napravi ništa, ali mi smo sad trenutno u tom toku da znamo gde možemo, šta možemo, s kojim ljudima možemo da sarađujemo, kako. Još uvek nas ljudi poštuju, cene i izlaze nam u susret za tako nešto. Da, odgovor mora da bude u skladu sa pitanjem koje je Maja postavila. Znači, ono što je nekada bilo i sad, pa gde smo mi sad tu negde? A pitanje, odgovor na pitanje, da ljudi koji su nekad svirali, mnogi bendovi, evo sad su krenuli ponovo pripreme, skupljaju se s vremena na vreme, vežbaju, bend po bend će tako da se pojavljuje na raznim manifestacijama koje planiramo za narednu godinu i do kraja ove godine. To vam je plan? Pa da. Ono što je Zlajo izvesno jeste da neće kiše biti sigurno sutra, bit će jako toplo, a znamo da je negde kod školjke dole, mi to zovemo stvari školjka još iz onih naših mladih dana, dole na sceni je uvek leti sveže. Pa čak smo imali neke epizode, ja se sjećam kad sam bio mlađi, ponovo oko 10-11 uveč, ako ne poneseš neki džemperić ili nešto tako, bude ti hladno. Tako za 37 stepeni, koliko su sutra meteorolozi najavili, ta svirka će biti fenomenalna na to mesto. Pa ja se plašim da se temperatura ne poveća posle svirke.
Poveća će se sigurno, porašće temperatura, ali kiša neće biti, što je glavni neprijatelj organizatora ovakvih manifestacija, ali tako? Pa mi smo zvali Kamenka, sve nam je rekao. Jel jeste? Da. Javilo mu se, znači. Pa da, ja bi se navezao samo da tu priču još jednom, da kažem, rezimiramo ceo događaj i celu priču oko ovoga. Znači, još jednom, dakle, udruženje Aranđelovac Calling, Aranđelovac zove, pokušava, ovo su još uvijek pionirski koraci, još uvijek su pionirski koraci, jer mislim da od nečeg mora da se krene. Znači, sve zavisi od nekih struktura. Nismo do sada obeležavali Međunarodni dan mladih u Aranđelovcu? Ne, ništa zvanično, samo najava, ništa zvanično nije. Znači, ovo su prevencije. Jeste, i ja se zaista nadam da će ovde u gradu sve strukture imati razumevanja za neke dalje manifestacije i da se sve to nekako širi, jer definitivno ta publika, naš rock publika u ovom trenutku, rock and roll više nije fazon. Dok si ti svirao, ti se sećaš kad si pravi one, sećam one gitarijade prve u hali kada je bilo, eto, jedan prvih nastupa mom bandu bio, kada je svirao Ligalija, ako se dobro sećam. Sad ću da te podsjetim da su oni počeli svoj koncert negde oko ponoći. I imao jedan poseban uslov kada ste vi svirali, oni su želeli da isključivo sviraju na svom ozvučenju. I onda smo imali, ja mislim da se to prvi put jedini desilo da nekom zajedničkom koncertu se menja ozvučenje u toku manifestacije. Znači, svirali su mladi bendovi, demo bendovi, takmičenje, sve se to završilo. Galija stiže sa nekog koncerta, ne znam gde su nastupali, 11:30 je to bilo uveče. Skidaju ozvučenje sa ogromnog kamiona, tako je se ozvučenje, neka je pauzica bilo među vremena, ljudi su izašli malo da se osveže. Sve je to bilo spakovano za nekih pola sata i onda je Galija nastupila u punom stilu i trajao je koncert negde do pola dva. Jeste, bilo je zaista fenomenalno. I kažem, u to vreme rock and roll je bio fazom. To je bila fora, više to nije fora. Sad je fora Senida. Sad se slušaju razne gluposti. Pa da. Senida. Slušaju se razne gluposti tipa Buba Koreli, onda Rasta, šta ti ja znam, te stvari. Ali ljudi slušaju ono što im se nudi. Znaš, definitivno da je rock and roll gurnut u zapećak i ta publika je ovako pomalo razbažena i ona mora da se neguje, da im nudi stalno nešto i ja se zaista nadam da će udruženje uspeti. Evo, mi se stalno sastavimo sa, što kaže, veliki broj ljudi uključen u celu priču u udruženju i stalno se sastavimo, pričamo, svako ima neku ideju šta bi valjalo, kako bi valjalo. I sve više i više ljudi dolazi i sve više ljudi se priključuje, kažem, ovoj priči i hoće da pomogne na neki način da sve to živi i definitivno Aranđelovac zaslužuje jedan prostor. Aranđelovac zaslužuje jedan prostor gde bi se sviralo u kontinuitetu. Dobro, Tozo, pošto si u kadru, pošto kamera je na tebi, znamo da stavim ovde crno-beli plakat, da se lepo vidi. Ajmo, Ružo. Da to izumiramo. Jeste crno-beli plakat, ali se vide podaci. Još jedan puta da podsjetimo naše gledalce. Lusteri, Feedback i DJ Mrki sutra na sceni u okviru Međunarodnog dana mladih. Inače, da kažem da postoji original plakat, ovo je samo kopija. Da, to sam ja izvukao štampača. Da ne kažu, vidi jeftine reklame, jer kažu, kada vide plakat, onda znaju kako je to. Ne, to je čisto kao informacija. Jednak da ne bude zabune, ja ću samo Zlaju da zamolim da nam nekoliko reči kaže učesnicima. Samo kratko, za Lustere svi znamo, tako? Da, to je aranđelovački bend i jedan i drugi su aranđelovački bendovi. Mi smo sad bacili njih, nismo dovodili nikog sa strane, jer što kaže Toza, još uvek gledamo da naše bendove izguramo malo da se čuje za njih i da se pojavljuju malo više. Kako će repertoar izvoditi? Pa oni sviraju klasičan rock'n'roll, imaju nešto svoje stvari, rade nešto obrade i tako, to je isto kao i Feedback, isto i oni to sviraju. A DJ Mrki? DJ Mrki, to je mlada nada gradske muzike, on će nam osvirati nešto. Kao David Guetta, nešto u tom fazonu, da. Gledao sam nedavno jedan koncert Davida Guette u Barceloni, to je čudo nevjerojatno, mislim, prosto mi ovi rockeri, punkeri i tako dalje, ne možemo da shvatimo da čovjek za mix pultom može da održi koncert pred, na primjer, nekih 70-80 hiljada ljudi i da to bude jedan trans koji traje dva sata. Ja moram znači, kad si pomenuo Davida Guettu, ja niče praktikujem u okviru kada mi sviramo,
da imam jednu najavu kod osme pesme, to je negde već kad se lomi koncert, znači negde na polovini, pošto svaka stvar ima svoju najavu, imam jednu najavu gde kažem od Topole pa do Ravne gore i onda to znaš ide uz recitovanje, znaš, i onda svi pomisle sad ovi su se Šumadije, ko zna šta će reći, od Topole pa do Ravne gore, svu su čete Davida Geta. Znaš, tako da, nažalost... Evo, ako to ti isto kao sad dođeš na svadbu i počinje kolo i onda čuješ tam, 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 tam... Pa, nažalost, ja sam skoro bio na svadbi i da mi se živo smučio, onda je krenula neka pesma. Pitao sam šta je ovo, rekli su mi, kaže, to je grupa SARS, Lutke, Lutko, onda sam definitivno morao da izađem iz sale, morao sam izađem iz sale, jer mislim da je SARS nešto... Ali mi oni to ništa nije... A to ti je pesma za svadbe i venčanje. Pa naravno, to njima je tamo i mesto, ali treba stvarno zaista reći ljudima gde im je mesto. A znaš koju mi pesmu od SARS-a forsiramo, Maja i ja, nedeljom kad radimo? Oj, debeli lade, zašto ljudi rade? Ja mislim da je to nešto najgore što se pojavilo poslednje 30 godina na srpskoj nekoj sceni, ali svako ima, svako juri svoje mesto. Sveže amputirana ruka Satrijanija. Zamisli kako to zvuči. Da, dobro, svako se bori za svoje mesto, naravno. Ali da vas vratim za svadbe, i to pogotovo u Aranđelovcu, 70% muzičara, to su sve rockeri koji sviraju. I oni moraju negde da daju sebi oduška. I onda kad počne onaj repertoar... Ja sam rocker u duši, ali... Lepo si ih malo... Morim. Samo ih molim sve, ovako, nemojte više da svirate, moji su drugovi, jer ste upropastili divnu pesmu na tim svadbama i veseljima i tako dalje. Da pozovemo mlade rockere, s obzirom kada je bio događaj Aranđelovac, zove broj 3, pored ovih ljudi koje znamo iz 90-ih, koji su došli, ja mislim, svi bukvalno, bilo je i mladih, ja sam pažljivo posmatrala publiku, bilo je dosta mladih, recimo, deca, osmi razred, prva godina, druga godina. To. Kako tu decu da privučemo i da privolimo roku i da ih uverimo šta je bolje? Samo tako. Znači, samo da im pružiš to i da vide, da čuje. Da vide i da osjeti. A to, da nema ništa, ako sediš ispred kompjutera i gledaš sve to preko YouTube-a, to nije to. Lemi, pokojni Lemi iz Motorheada je uvek govorio, to nikad ne mogu da zaboravim, kaže, koncert za mene nije uspeo koncert, ako onoga u poslednjem redu nisam uspeo pola metra u zemlju da sabijem, znači da te onaj, da ti pokreneš, to kažu, stomak, to je taj udarac, to je onaj doživljaj, doživljaj atmosfere, doživljaj zajedničkog uživanja u nečemu, a to ne možeš ispred kompjutera da dobiješ. I treba ljudi da izađu iz svojih kuća, treba da se sklone od kompjutera, sa YouTube-a i da dođu i da čuju to. Kažem još jednom, da osete taj udarac, da čuju gitaru, da čuju ipak uživo i uživo. I da taj Aranđelovac se zove i četvrti, i peti, i šesti put i što češće? Jeste, moram da konstatujem da mi toliko prija ovo druženje sa vama da ću da vas zamolim da što češće pravite nas i da budete naši gosti. Hvala i vama što nas podržavate i što pratite sve naše aktivnosti i vi i ljudi sa TV Šumadije, tu moram da kažem, tu ste sa nama, snimate ono sve što radimo i što udruženje pokušava da uradi. I samo da pohvalimo Kancelariju za mlade koja je odgovorna za ovo dešavanje. Da, Youth Day ili Međunarodni dan mladih sutra u parku, dođite od 21 sat, jako lepo dešavanje. Vama da zahvalim još jedan puta što ste danas na 37 u plusu bili sa nama.